Evo ovako da njegovim saradnicima iz opštine Zemun, deco, ovo vaše roditelji bi debelo koštalo. Toga da se ne ponavljam, hoću da vam kažem da je posebna čast i zadovoljstvo što se da vam pomognemo da lakše u ovom trenutku savladate sve ono što vas čeka oko upisa i izbora i uspeh ne dolazi. Koliko ćete biti spremni i uporni da to sve privuće zanimanje i vašu buduću školu. Sve što je do nas kao lokalne samouprave, to je gradske opštine, mi vam stojimo na raspolaganju i želimo i hoćemo da ulažemo. Ovako će da prođe, verujte, juni. Prema tome, hvala opštini Zemun, Dejanu Matiću, inače da vam kažem, Dejan Matić je moj đak i da vam kažem, bio jako dobro dete i odličan đak bio. Budete dobri i svi vam želimo da upišete školu koju vi želite. Ali postoje neke predradnje, jedna... Da oduzim, kao što je direktor rekao, čuli ste i sad. Mi, što ovako, što vas i vas i vaše prijatelje, drugove čeka sve zajedno, a to je da olakšamo upitak i upis u škole koje budete izabrali. Ovo je jedna stepenica u vašem životu koju treba da shvatite jako ozbiljno, jer je pravo zanimanje, jer od toga će kasnije i život. Matić, njegovi saradnici iz opštine i uopšte lokalna zajednica, znači hvala im da ih pozdravimo i da im rekao sam i jedno dete, jedno primjerno dete, deco,